I evo nakon rušenja, nakon sklapanja, probavanja, došli smo do faze rušenja. Kaže, gradio, sad ruši. Sad ovdje možete ostavim negde. Vi gledajte kako se to ruši lepo. Koliko se zapravo brzo sruši nešto, kako se teško napravi. Plava svetlost monitora boji zidove, dok tišina sobe briše stare tragove. Kafa se hladi na ivici stola, sećanja klize kroz hiljade frejmova. Svaki pokret ruke, precizan i blag, postavlja na traci neizbrisiv trag. Točkovi se vrte, šesto sad se spaja, Čaletovoj radionici vreme zastaja. Prespore, spaja se nova stvarnost, u svakom pikselu krije se predanost. Zvuk tastature kuca kao srce mirno, sve što je važno ovdje je primarno. Mir u montaži, svetu malo, po tvojim prstima sve je stalo. Simulacija leti kroz sate i dane, dok sećanje tka nove ekrane. U tišini rada, gdje duša se smiri, svaki frame života lagano proviri. Nema žurbe dok se slika slaže, sprpljen je tiho samog sebe kaže. Fokus je oštar, a misao je čista, u svakom detalju iskra ista blista. Mir u montaži, sve tu malo, po tvojim prstima sve je stalo. Simulacija lete kroz sate i dane, dok sećanje tka nove ekrane. U tišini rada, gdje duše se smiri, svaki frame života lagano profiri. Zadnji klik miša, svetla se gase, radionica čuva svoje stare krase. Sve je na mestu, savršeno i lako, u Čaletovom kutku oduvek je tako. Evo još jedan update, da vas updateujem šta radim. Napravio sam maske, kao što vidite. Maskica. Maska je za svaki aktuator posebno. Ovdje što vidite ispred vas, a ispred mene, je parča aluminijumskog profila, nosač aktuatora i ovo čudo. Šta sam smislio? Smislio sam da aktuator stavim, zapravo nosač stavljam na aluminijumski profil, platnama i šrafovima. Od sirovog bloka do savršene ose, prsti programera pobedu donose. Sjaj se stradra se da već slengu ne se budi, bećiznost koju ne dosti. I evo ljudi, jedan mali update. Opet radionica u Rasulu. Evo vidite šta je ovo. Ovo je propas. Ovo je živi propas. Vidite ovdje, gledajte vam. Vidite ovdje. Znači, ljudi, rasulo.
Ne mili mi se da uđemo u radionicu. Zabavam se. Što da ne uđem? Update. Pa, šta drugo nego update. Da vas updateujem, da vidite kako ispalo ovo. I štampali smo ova čuda. I one sad izgledaju ovako. Znači sad izgleda tako jedan nosač aktuatora. Moram da pazim ovaj ABS. Da se ne kalja. Da se ne grebe zapravo, kalja se sve. Eto vidite kako izgledaju. Svi nosači su namešteni. Rodio sam mečku dok sam namestio. U programu, u Maxu kad sam crtao. Bila jedna mera kad sam prebacio da štampam. Tu sam teo da podignem dubinu 32 mm. Ne znam šta sam zajebao. Samo sam zajebao. Zajebao sam veličinu. Za malo, za bukvalno 0. Pa za, i da kažem. Za 2 mm. I jedva su uklopile ove kutije. Ne može dođe aluminijum. Oni profili unutra. Pa morao sam sve njih da stavim na cirkular. Na ger zapravo ide ih polako da i listim 2 mm. Da bi mogli pa send upadnu. Ne valja ni da landara unutra. Mora da uđe knap. Ne sme da bude ni pod pritiskom. Jer ovo je plastika. Hoće da puca. A ne sme ni da bude labavo da landara. Znači mora da bude fiks. Tako da je sada sve fiksirano, fiksno, zašrafljeno je za konstrukciju. I nosači aktuatora su na pozicijama gdje treba da budu. Sad dolazi onaj teži deo. Neću da vam pričam ništa. Čekam da ustane Vesna da mi kuva kafu, izgleda toga nema ni mojega, moram idem u selo pijem kafu. Toliko. Evo red je da updateujem. Malo sam sredio radionicu. Kao što vidite, ponovo je sređena. Sluge moje rade posao. Ovdje se radi čep, vidjet ćete zašta. Ne vidi se sad kako izgleda taj čep. Ali svakako tu se radi jedan čep. A ovdje se rade poklopci za, to je skrivači za ovaj metalni deo ispod aktuatora. To je ovaj deo ovdje. Znači, tu sad dolazi ta plastika i preko toga se šrafi ovaj zglob. Ali nije to tema, nismo to teli da uključimo da kažemo, nego ovo ovdje. Odradili smo ove ćoške, da se neko ne bi nagrdio, pošto su oštre. Odradili smo malo ove plastične, koji će da stoje na svaku ćošku. I šta još smo odradili? Rupe. Znači, izbušili smo ovaj ABS, izbušili smo dole 5 mm debelu ploču. Ostalo nam još 2 rupe. Ova kruna radi posao. Ostale su još 2 ovdje. Kao što vidite na 5 cm od nosača. Ove 4 smo odradili. Znači svaki aktivator, kablovi mu ulaze tu, idu ispod, ovdje se pakuju ispod ovoga, pošto su dugački, a ja neću da ih kratim. Pakuju se ovdje i izlaze kod svog drajvera. Evo ga ovaj đavo. Sad imam i ove parice. Nije ni da tanko ovo gošće. Tako da, eto šta radim sad. Bušim još ove 2 rupe. Čekam prvi da mi se napravi ovaj čep. Da vidim kako će da ispadne. A kako ispadne kako treba, pravim još 5 komada. U suštini u Maxu sam ga nacrtao. On treba da izgleda upravo ovako. To vam je čep. Samo što ću da ga podelim na pola, pošto ne mogu da provučem kablove, normalno. Ću ga podelim na pola, tamo ću da provučem one
konektore i kad dođe prostor kabla onda ću se sastavim i samo ću ovdje 2 kabla da se zakači, to je to. U radionici svetla gore, noć ne spava, mašine zovu iz metala, iz najbolje. Ređa se tron za neke nove boje. Na stolu crteži, u glavi plan, svaki deo čeka svoj pravi dan. Žraf po žraf i var po var, pravim smešno pomera stvar. Alat peva, seče i pije, svaka iskra novu snagu krije. Od hladnog čelika do pokreta živog nastaje nešto moćno, potpuno novo. Nema nazad kad krene rad, svaki korak ostavlja trag. Ruke prljave, ali srce zna, Gaming Tron se rađa baš tu iz sna. Gaming Tron ustaje iz radionice, od voća, parnica i moje borbe sve. Gaming Tron, mašina koja diše, svaki motor, svak pokrete rame sve više. Nije samo obična stvar, to je san što je dobio svoj pravi oblik, svoj žar. Gaming Tron, kad se jednom prekrene, znači svi da velike stvari nastaju iz tišine. Motori čekaju da probude moć, kablovi spaju dan i noć. Profil do profila, mera do mere, ovde nema mesta za prazne namere. Prečestost mora da bude ko sat, svaki ugao nosi svoj satat. Kad platforma krene da živi pod dnom, sam da sam ostavio deo sebe u to. Simulator nije samo skopi broj, u svaki deo građen je život moj. Od prve ideje do poslednjeg šafa, ovo je priča što nikad ne pada. Nema nazad kad krene rad, svaki korak ostavlja tak. Ruke prljave, ali srce zna, Gaming Tron se rađa baš tu iz sna. Gaming Tron ustaje iz radionike, od voža, parnica i moje bombe sve. Gaming Tron, mašina koja diše, svaki motor, svaki pokrete, a bez sve više. Nije samo obična stvar, to je san što je dobio svoj pravi oblik, svoj žar. Gaming Tron, kad se jednom pokrene, znači svi da velike stvari nastaju iz tišine. Kad se sistem upali i svetla zasijaju, svi sati rada tad smisao dobiju. Svaki kvač, svaka greška, svaki težak dan, ugrađeni su u kronu, ugrađeni u stan. Ovo nije samo igra, prolazan ten, ovo je mašina koja pomera ceo svet. Nateruješ rukama i onome što znaš, napraviš budućnost i nikom je ne daš. Gaming Tron ustaje iz radionice, od voća, parnica i moje borbe sve. Gaming Tron, mašina koja diše, svaki motor, svaki pokrete, a me sve više. Gaming Tron, nije samo obična stvar, to je san što je dobio svoj video pri svoj žar. Gaming Tron, kad se jednom pokrene, znači svi da velike stvari nastaju iz tišine. Do svetla svih ekrana, Gaming Tron je rođen iz mog plana. Od metala, snoja vene i sna, nastala je mašina koja predstavlja mene do kraja. Do kraja. Još jedan update. Prošlo je mnogo dana od kad nisam radio. Update-e, mislim, u radionici sam uvek. Već je 9. februar. A ja još se zajebavam sa nosačem. Šta sam radio? Štampao sam nove. Dodao sam ova čuda ovde sa strane da bi legla tuba. Jedan sam izlomio. Ovaj ovde. Nisam samo njega, pukao je i ovaj. Možete da vidite, valjda tu da je naprslo. Naprso je on. Naprso je i ovaj ovde. Vidite, njega sam skinuo. Sve je to uradilo ova ćoška.
još ne znam kako ću, šta ću. Evo ga ponovo. I štampa novo. To je ovo što sam pričao, da malo tuba dođe do njega, prođe preko, da mu ne smeta tu ništa. Također i dole za matice, ovdje i za platne. Podigao sam malo, stavio sam prostora da tuba legne na to, a da nema veze s ovim. Nije kao ovdje. Vidite ovdje što sam morao da radim. Morao sam da režem tube da bi platna i matica ušla, to je podloška. Da bi ušla unutra, jer sve je na nulu. I onda sam morao tako. Sad da ne bi to tako radio, odradio sam nov sistem. Kao što vidite ovdje je na nulu, a ovdje je podignuto za 10 mm. I sve kako treba. Stavio sam ponovo staru tubu da istestiram, da isprobam, pa poslije ću da stavim nove. Kao što kažem, evo ove sam štampao nove, moram sve aktuatori jedan po jedan da skidam i da prepakujem. Šta radim još kao dodatak? Evo ovdje vidite, da, stiglo mi je novi sluga K2 Plus i CFS gore. Štampanje ovog čuda ovdje unutra, što vidite, ovih 5 komada, iznalo me celih 19 sati i 17 minuta. Skoro 20 sati štampa ovih 5 komada, ali sam ih tada radio popreko da bi dobio na jačinu. Šta nisam odradio, to sam video posle kad sam pakovao onu tubu. Šta nisam odradio? Da, promenio sam i to. Kao što vidite na ovoj ovdje tubi, na ovom delu, ovaj strči gore i šrafovi strče gore. Prema tome, kad sam već sredio da se to vidi, ta tuba, da providna bude, onda ću da odradim ovako. I bukvalno sam sad ubacio ovaj deo da uđe unutra, ali šta sam zajebao? Zaboravio sam na beli, na test, sam odradio rupe. I istestirao sam. I sve je ok prošlo. Evo ga beli, kao što vidite beli i crni isto je. Ali na beli sam odradio rupe. Ali na crni sam zaboravio da izbušim rupe. Tako da ću manualno da izbušim rupe na njih. I to bi trebalo da bude to. Ovdje sam isto prerađivao, kao što vidite nema više da se vide da strče oni šrafovi koji su bili. To sam preradio, ubacio sam druge šrafove. Tamo sam ubacio šipku da bi ovo bilo stabilno totalno. Dok ne dođe deo, treba da čekam da mi stignu svi delovi što se tiče ovog dela. To jest volani, baze, papučice, za avion, konzola, to jest komanda, joystick i tako dalje i tako dalje. Vidjet ću, Stefan kaže će nam mi pokloni nešto što se zove za Euro Truck simulator, volan i baza, mislim da je samo volan i papučice dole, pa ću da imam i to. Tako da to je to što se tiče ovog videa, to jest ovog update-a. Rekao sam vam šta sam radio. Evo nas u update opet. 6:50, 12. februar, tekuće 26. godine. Napolje je vedro, svude je vedro, iz mog kuće je oblačno. Nije dobro ništa. Kao što vidite, ništa ne valja. Rasturio sam sve. Muke moje niko ne zna. Šta se dešava? Mnogo su veliki aktuatori. Mnogo je krupna. Mnogo je dubok kokpit i pravi mi problem. Mora kokpit da bude pliči. Ali ako kokpit bude pliči, dešava se to da dobijam kokpit ako bude pliči. Sada ga ja sečem na pola, bude pliči, podignem ga gore, znači od ove treba mi lift da se penjem u kokpit. To je jedan od problema. Šta razmišljam? Sad kad čujete, neće da vam bude dobro, ni vama ni meni. Morao sam da ugradim dizalicu, kao što vidite.
drugačije ovo ne mogu da nosim. Šta je posao sada? Šta treba da radim? Trebam da, kao što vidite, sad mi je kokpit nevezan više za konstrukciju. On se sad voza ovako. Zašto? Zato što je vezan na dizalicu, a ovo je sve fiksirano. Doduše, sve sam digao, ceo simulator sam digao, diže ovo ko ludo. Koliko kila diže, beše do 800 kila. Tako da nemam problem. Šta treba da radim sada? Posečem ove, pošto sam ih zavario samo tu, zahepto sam im, znači ove prougonike trebam da isečem, da ih tamo varim od baze, postolja dole, da ih skratim za 20 cm, možda 30. Oni su sada, da vidimo, samo da vidim koje su dužine oni trenutno. Mislim da su 70. Jeste. Kao što vidite, 70 cm ili 700 mm su. Da ih skratim na pola na 350. Zašto? Posle šta radim? Rasturam i aktuator. Mislim da ću vretenu da zamenim sa vretenom od 500 mm. Naručio sam vretenu od 500 mm, kao što vidite. Onda je biznis. Sve aktuatore rasturam. Znači, zamenim vretena. Kad menjam vretena, moram i ove navojne šipke koje sam radio čelične da ih kratim i da radim navoje ponovo, za kraću, normalno, za kraći sistem. To su dve stvari što samo moram da promenim. Jeste da promenim vreteno i da skratim čelične ove šipke, da napravim kraće i da uradim navoj na njih. Ali prvenstveno što treba da uradim, možda sve ostavim ovako, ako ga sad skratim na pola i kad ga zašrafim gore, hoću da vidim koliko je visoko. Koliko je to visoko. Ako nije mnogo visoko, onda ću da ga ostavim. Ako je mnogo visoko, onda ću da ga preradim. Tako da, jebi ga, kad se radi prototip, tako se radi. 100 puta rasturaj, 100 puta nameštaj dok ne dođeš do idealnog onog rešenja. To je to što se tiče sadašnjeg rada. Vidite šta radim. Sada se bacam na... Zamislite da treba snimam ovo. Već imam 400 GB fajlova, 500. Zamislite da treba sve da snimam sad proces. Pa do sada bi vam mozak iskomplicirao da ne bi znali da je levo. Koliko sam ja puta ovo rasturao i menjao dok ne dođem do idealnog. Tako da, a nikad nema idealno, tako da džaba ga tražim. Ništa, bacam se na posao. Updateujem vas posao. Novi update. Odrađeno je ovo što sam rekao da će da bude odrađeno. Evo ga, on mrda sada. Radi to što treba da radi. Se kreće u savršenom nizu, osjećam snagu, rešenje je blizu. Metalna struktura, čvrsta i siva, po mojim prstima. Kao što vidite, funkcioniše. Pliča je platforma, to je kokpit je pliči sada, vidite za koliko, sad je skraćeno, nije bukvalno sada na... Sad ću da vidim, da ne preteram, mislim da je na neki na 30 cm. Nije ni 30, ukupno 28 sa aluminijumom gore. A sam kokpit, samo ovo je 26 cm dubina. Znači on je sad na 26 dubine. I to je to što se tiče toga na tom mestu. Znači da vidite kad on krene ponovo. Sve funkcioniše dobro, ponaša se odlično. Fiks stabilan je što je najbitnije. Nema da mrde ni levo, ni desno, ni gore, ni dole. Stabilnost je maksimalna. Samo su navojne šipke ovdje ubačene. Nisam ubacio cepčice.
pošto sam izabrao najgoru crvenu boju na svetu koju možete da napravite. To je ova. Hej, sad će ovo još jedan put i da se uključi, pa da vidite vi kako to funkcioniše sada. Nadam se da će ostane ovako, samo se čini mi se visok je dosta. Evo ga, krenuo je ponovo. Visok je dosta, skratit ću ga za 20 cm, tako što ću da promenim navojna vretena, da ubacim od 500 mm. To je sada sljedeće što ću da radim. Svaki aktuator ponosob trebam da skidam, da prepravljam, kao što sam rekao, one čelične šipke, da sečem, da postavim, da uradim navoje i to je to. I nakon toga da vratim sve na mesto i da vidimo kako će da funkcioniše. Znači za 200 mm, ovo je 700, ono je 500, znači za 200 mm niži će da bude nego što je sada trenutno. Sada je ukupno 700 mm, a samo vreteno, a skratit ćemo ga na 500 i sve ide isto, samo što će biti aktuatori dosta pliči. Evo funkcija, kako on funkcioniše. I tu mi se još ne sviđa, je to trzaje. Aktuatori kad brzo se vraćaju nazad, okrene se. To isto moram da vidim, da fiksiram, da se oni ne okreću oko svoje ose. Ovako sve ostalo je... Sve ostalo funkcioniše dobro. Osim, jevi ga, visine i ovih aktuatora koji, vidite, koji imaju taj neki strzaj, a to je zbog ovog dole. To ćemo da rešimo. Dok srdan linije teče, štrape silica da zaseće. Svaki milimetar nosi težinu odluke. U ovoj tišini samo alat poznaje moje poruke. Maska se spušta, svet nestaje u mraku. Samo jedna tačka svetla u gaštom oblaku. Plavi plamen spaja ono što je bilo razdvojeno. U čvrst zagrljaj, zauvijek osvojeno. 6 pauza se budi, srce u mašini, ženevski san u potpunoj tišini. Novi nosača ruka od teškog profila, da bi ljudska mašta dobila.